7 7 300 300, broj telefona otvoren, dragi gledalci, za vaše pozive. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče, dušite. Dobroveče, ko je to sa nama? Moje poštovanje, Milana Tanasković iz Leskovca. Dobro nam došli, Milane. Kako je u Leskovcu? Dobro je, vrelo je, kao i u Beogradu. Sjajno, dobro. Pa dobro, takav je mesec, što se kaže, takvo godišnje doba, malo je vruće. Tako, moramo. Bolje da bude toplo nego bude hladno. To i ja kažem, ali svako godišnje doba ima neke svoje lepote u ovoj našoj divnoj Srbiji. Kažite. Pozdrav vama, kao eminentnoj voditeljki, svaka vama čast, kako vodite emisije. I pored Milana Milošića, vi ste po meni broj jedan. To sam rekao i njemu, prethodno javljenju. Razlika između vas i Milana Miloševića je ta što od vas za drugari zentaju otkazi od upozorenja, od Milana Miloševića to vide mlako. Međutim, što nije dobro, jer naravno... Dobro, svako ima svoj pečat i svoj imič. Ja imam osjećaj kao da sam u zatvoru kad Dušica vodi program. Verujte mi, ovako kao lisice da su mi vezane nazad, evo ovako. Pa možda zato što u zadruzi niste navikli da žene umeju da drže do sebe u nekim stvarima i da znaju posle samog starta. I to imaš pravo, Dušica. Ne kažem samo u zadruzi, možda i u životu. Ali ovako treba da se vodi program, iskreno. Ovako treba da se živi. Da se živi, da. Molim vas, vi ste eminentna dama i vama je ispod časti da razgovarate s takvima, ali dobro. Ne, ja nikoga apsolutno ne podcenjujem. Šta više, stvarno uvažavam svakog učesnika zadruge i više puta sam govorila da nemam... Ja nemam emotivnu vezu prema bilo kome. Tako je, nemate pristrasnosti ni prema kome. Slažem se s vama, ali ljudi to drugačije shvati. Pa, neka, shvati kako shvati. Ali drago mi je da ste mi rekli sve to što ste rekli, stvarno znači. Dušice, hteo bi da se obratim Milani. Dobroveče. Milana, dobroveče. Dobroveče. Moja ćerka se zove Milana, ima 11 godina i eto, jedino slično između vas i moje ćerke je vaše ime. Međutim, ja imam opasku na vaše ponašanje. Milana je prelepo ime u srpskom narodu, ali vi ste ga mnogo okaljali. Ja razumijem vas do nekle, ali od nekle ne. Do nekada što znači, vi ste slobodna dama koja može sve sama sebi da priušti. Međutim, nikako niste smeli da priuštite da imate posla prvo sa tim trošarom. Slažem se. To je prvo. Ja se izvinjam što vređam, ali moram tako jer sam mnogo ozvređen, a posle ću njemu da objasnim zbog čega sam ozvređen. Niste smeli da dozvolite, ipak on ima dvoje dečice i uvek ta dva deteta treba da ima tu glavu. Sutra vam ćete se udati, imat ćete supruga i da se vama neku mešu u brak, kako bi vama bilo, verujte mi, to je vrlo, vrlo drastična situacija. Nije to obična situacija, verujte mi. Ja vas poštujem, cenim i slažem se s vama, vi ste u pravu, vi ste slobodna dama, možda radite što hoćete. Možda ga vrti oko malog prsta, on je dečko bolestan i to je njegov problem. Ima Laza Lazarević, ima Toponica Miška, ja sam iz Leskovca, to je blizu kod mene, može se leči. Ali, opet vama zameram, jer nije to, zarad tog plasmana ili para, bilo kojih, ne treba to sebi da dozvolite, bez obzira, bolje budva i promocije i čuda, nego sa drugom da imate bilo što. Bolje budva. To vam iskreno kažem. I promocije. Ja sam pratio zadrugu od prvog dana, meni mnogo smetalo njegovo davljenje vas. On je dečko, znači, sad je prošlo 12, sad je 1.20, on je dečko tripar. To je dečko bolestan, kolor, davi, njavi, priča vam, čuda, zašto gledaš tamo, zašto gledaš u zvučnik, zašto gledaš u rule, zašto gledaš... Za zvučnik nikad nisam rekao. Nikad za zvučnik. Tako da... To je što se tiče vas. Sad bih hteo na njega da pređem, mislim, opet kažem... Jel treba da spremim pancir, gospodine? Milana ste kao moja čerka, ali... Pozdrav za vašu čerku.
mogu da kažem imate te greške. Pa što niste malo grublje rekli, treba ja sad pancir da spremim za ovo vaše pitanje ili... Ne, drugo, slušaj me sad pažnju. Ajde, brate, reci. Ali pažnju me slušaj. Evo. 2012. godine sam napravio istu grešku kao i ti. E, drago mi je da se neko, samo moram vas prekinuti, drago mi je da neko kaže za sebe napravio sam istu grešku ko on. Šta god mi dalje rekli i kako god me napušili, ja ću da kažem hvala, ne, zato što ste prvi kažem, koji je priznao da je Napolju napravio istu grešku ko ja unutra. Slušaj me pažljivo, samo molim te budi parlamentarni, slušaj me pažljivo. Evo, u parlamentu smo slušali. Slušaj, nisi u parlamentu, budi parlamentarni, molim te. Nemoj to, molim te, brate moj, Leskovac, Opovo, Leskovac je Velegrad za Opovo. Nemoj da se bavimo... Šta je Leskovac? Vidite ovako, Opovo je najjače mesto na svetu. Prvo, Opovo je Velegrad, a ja nisam rekao zbog toga, zbog Opova, rekao sam zbog Blaca. Ja imam rodbinu u Blacu, pozdravljam Blace, tu je kod vas blizu. Blac je najjači grad tu u okolini, Opovo je najjače mesto na svetu i to je to, eto, ako ćemo oko mesta. Ti, brata, tvoj pušti ti Opovo što je najveće na svetu, ako si ti predstavnik Opova, jebem ti Opovo. Ma nisam ja tamo, postao sam ja predstavnik Opova, ja sam samo stanovnik Opova. Slušaj sad, brata, evo, 2012. godine, sad izvoli, ja pucaj, ajde. Ajde. Isto što i ti. Znači, čerkica imala 2 godine, našao sam tamo nekada, napravio sam čuda. A drugi rođendan čerkica slavi. Ja imam taj video. Ja i dan danas kad pogledam taj video, ja plačem. A ja nisam mogao da budem prisutan na tom rođenom drugu. Ali veruj mi. Zbog toga što sam isti korak preduzeo kao i ti. To je dno dna korak, grujo, da sam bio neiskusan. Pa da, znaš ono, sam sebi oprostiš. Znaš, neiskusan si, jebi ga, zajebo si. Brate, u isto smo sranju, veruj mi, mislim. Desilo se. Vi ste bili, a ja... Ja sam preiskusan, ja se javljao kod Milana Miloševića. Stari ima moj moto u životu za muvanje riba. Znaš ono, juri ribu dok se ono uhvati i posle toga protrčeš nervnim sistemom, ono je tvoje. Međutim, ja sam ispao najveća budaletina na svetu. Isto. Ali, ja sam ko da ribu nisam imao u životu, evo. Pokajao pred Bogom na... i pred šta? Ljudima. Veruj mi. Ja sam preplakao Dunav i Savu, kuniti se, brat. Veruj. Nemoj nikad da budeš samouveren, ti si mlad dečko, ti imaš malo kompleks to i držiš do sebe, znaš, sad mi imaš... A kako da ne budem samouveren, mora se ide dalje, mora da se ide, zamislite ja da padnem u depresiju, padnem sad u 4 zida sam tamo i plačem i šta se mora i da se ubijem, sad rejim. Ne da padneš u 4 zida, a ne smeš ni tako da reaguješ, brate. Pa moram, brate. Ne možeš, brate moj, ne možeš nikad. A pozdrav za Leskovac! Ljubi brati, blaci i sve celu priču. Sve te razumem, ali moraš da se pokaješ, brate moj. Imaš 2 deteta. Uvek gledaj 2 deteta. Ja sam se pokajao i zbog supruge koja mi je zaslužila to što sam uradio. To je tačno. A zbog ćerkice od 2 godine, taj video, kad sam je ja video to, ja sam bio 20 dana tu u nekom rasulu. Nisam bio 2 meseca, 2 godine i čuda. Ali tih 20 dana meni stoji kao pečat za ceo život. Sad ja, šalu na stranu, evo sad moram da vam kažem, šalu na stranu, ja gledam uvek i da okrenem malo na... Samo malo. Tragična priča po muškom rodu. Brate, mogu malo samo. Tragična priča po muškom rodu. Uzimam čerkicu ruke. 8. januara je rođena. 7. januara uzimam ruke. I kažem, čero, ko će da ti dođe na rođenje? I ona mi nabraja. Kažem, a tata? A nemojte, molim vas o tome, meni je teško kad slušam to. Verujte mi. Ajde, želim da se izdignem iznad ove situacije, dajte mi bar neki vetar u leđa. Nema vetar u leđa. Vetar u leđa je tvoje pokajanje, gru. Pa dajte mi onda da padnem u šta je. Vidite ovako. Meni je drago da je neko ovoliko iskren koliko ste vi. Svi se javljaju. A, grujo, a šta si uradio? A svi oni to rade napolju. Vi ste jedini koji se javio i rekao. Vidi ovako, ja sam prošao kroz to. Ti kad vidiš video, plakaćeš i ti, brate. Brate, tebi ću da ubacim u zadrugu, veruj mi. Ja čim se preklapam s tom, čim ne možda dođemo do reči, to je to. Samo sekundu. Meni je drago da se javio neko ko je prošao kroz isto to i ko osjeća pokajanje i ko meni sad daje prijateljski ili bratski ili roditeljski savjet, a ne neko da dođe s druge strane žice da mi kaže
da me osudi i kaže, a sram te bilo najgore, a da taj neko radi to isto van kamera. Kako ti sada kažeš da svi to rade napolju, a za sebe govoriš da to nisi uradio napolju? Pričam za ljude koji rade isto to što sam ja uradio javno. Ok, ali si rekao svi to rade napolju, zato te pitam. Mnogo ljudi znam koji rade to, da, ako ćeš odgovor na to. Nemoj da me pitaš, ti pitam čovjek. I ja sam se pokajao, a kažem ti, preplakao sam Dunav i Savu. A vidite ovako, to što vi mene vidite ovako čvrstog, sa nekim čvrstim stavom. Tjeri moja Ena, poslušaj tu pesmu i plakat ćeš kao i ja što sam plakao. Ljubite, brate. No, no, to mu postoji. Ne, majke mi životom je ne. Jo, rekla mi majka više nikom. E, izvinjavam se, dobacuju mi ovi iz publike nešto. Ne, ali uopće ne kažem ja da te kudim, brate. Ti si pogrešio, ali iskupi se za svoje greške. Ljubite, brate. Vidi, ljubite, brate, slušaj, razumijem te apsolutno i isto bi komentarisao kao ti da sam to uradio. Ja sam sebe osuđujem zbog ovog mog nedela i sam se kajem i sam bi sebe ukopao da mogu. Ali jednostavno, ako se sad bacim u depresiju, ako krenem razmišljanje o tome šta sam uradio... Ne. Ne mogu, mora se izdignem iza situacije, idemo dalje, pičimo, radimo, gradimo, deca su tu, radim za njih, mene ne interesuje šta će biti sutra sa mnom. Ja sve što budem stvorio u životu, stvorit ću za njih i njihovu majku, Ljiljanu. I to je to. Ako me slušaš kao brata. Evo, brate, slušam. Hladilam si, ljubite, brate. Nego me prekidaju me ovdje. Ali moraš sad baš gruje da piješ vodu i da obližeš usta, pošto me gleda. Izvinite, molim vas, ali ostao ti je Karmin. Od mime, ja sam čula da mljackate dok ste pričali, bilo sam gore. U režiji. I ovaj. Ne, nije, ne. A zašto onda skidaš? Zato, lepo kažem sad, vidim. Dušice, meni je majka rekla, najviše ti zamerom prvo, naravno, ovo sve, i onda kaže, to što si se klavio, vidi, sad si se klavio nikad više u životu. Ja ne mogu ti se sad zakunem da to nije bilo. Ali iskreno, evo, moja časna reč da nikad to nisam vidio. Inače, mogu da vam kažem... Evo, tu su bili ljudi za uzbuđenje. Da su, bili ste u mrklom mraku iza scene, sve vreme trajanja reklama. To nema nije. I dalje su bili ozvučeni, iako su mislili da su... Ja da nešto želim sad, ja bi evo sad poljubio. Sakrali sam u moment i čulo se mljackanje. Mislim da ćete... Uskoro to moći da čujete. Dušite. Ljubim vas. Ljubim vas. Bože. Evo mima se. Evo pogledajte mimin izraz lica. Bilo šta da mi kažete. Ja sam to vidio kroz zadrugu. Ne, majke mi životinje. Dečko je latinsko porekla. Izvini, majke, nikad više neću se zakonjati. Ali stvarno imaš njen Karmina u stim. Evo, kreni se prema publici. Evo, kreću. Razumete me? Ko je Karmina? On vara i mimu sa pevačem. On vara sve živo. On sa Marijanom, on se muva. Daj, vidi ti, dali mi. Moguće ovo, bro. Da, ljudi su me našmikali za emisiju, gospodine, verujte mi. Evo, molim vas, evo ako... Da, bro, moguće ovo. Ali u momentu, gledaj kad sam ovo je uradio. Kada sam mu rekla da smo čuli da smo poljubili... Stani da ti kaže, Dušice, nešto. Ja deset, izvini, sad opet, eto, što kaže ovaj... Ne, ali ovako je uradio. Čovjek, nisam parlamentar. Ne, ja to stalo radim. Ja stalo prižem u snima, ima tamo snima. U momentu kad sam ja rekla... Da ste se poljubili, pošto smo čuli mljackanje. Dušice, zamisli neko se ponižava zbog neko 10 mjeseci i kao sad neće da prizna da se... Ja sam čula sve što ste pričali. Ok, pa šta smo rekli? Šta smo loše rekli? Mnogo toga ste šaputali. Šta smo loše rekli? Evo, reci ti meni, molim. Ne, neću ništa da kažem. Slobodno, evo jedan problem. Kako je došlo do tog poljubca iza scena? Bože, moguće. Ne, Dušice, stvarno nije došlo do poljubca. Ne, nego ste mljackali jer ste li burek, jel? Što ti mišliš od njega da on prvi prizna? Ja bih rekao, znaš koliko me boli ona stvar, Dušice. Ja 10 mjeseci se ponižavao tamo zbog ove devojke i sad da hoću poljubio bi ovdje ispred svih. Evo kaže, ponižavao se zbog tebe. Jesam, naravno, zbog tog odnosa jer sam ja potencijirao sve to. Ne, stvarno, nije došlo do poljubca. Nije, majke, nije, izvini, mama. Ja da je došlo, ja bih rekla. Nikad više, evo. Nikad rekao sam moje mama Ivani, rekao mi, tražimo od tebe, sine, jedno večeras. Nemoj da psuješ, nemoj da vređeš i nemoj više da si se zaklju. Da li je neko poljubio? Ali nije stvarno poljubilo, majke. Dušice. Šta je značilo to? Pa časkali smo, rođo. Časkali smo. Evo kako vama zvuče čućete na portalu, kada pričaju, u jednom momentu, Gruje je Mimi rekao, ili neko dođi sebi, a on je rekao dok još imaš kome. I nakon toga se čulo ovako. Nakon toga se ništa nije desilo.
Pa ja se oblizivam. Ja se oblizivam ko Miroslav Ilić. Ja to znaš ono nešto. Pa ne oblizuješ se glasno. Čućete na portalu Pink RS. Pink RS. Svi postite odmah. Zašto mljackaju Mime i Gruja iza scene nakon rečenice Dođi sebi dok još imaš kome, te divne pesme. Da li me čujete, molim? Lexington, jel tako? Čujemo te, brate, Leskovac, ljubite, brat, pozdrav mi Blace Petroviće, moje babine, sve tamo. Ne moraš da menjaš temu, Gruja, vratit ćemo se na tu temu. Jel imate još neko pitanje? Imam pitanje za Gruju. Ko nema čovjek, ima pitanje. Izvolite. Čovjek pita. Ne, imam jednu digresiju samo i... Nemoj samo loše nešto, brate, sad sam te pozdravio i sve, ono... Ajde. Grujo, ako me slušaš iz mog iskustva... Čujem te, brate. Uvek imaj dve ćerkice u glavi. Pusti to, ljubite, brat, mlazi, razumem te. Šarlatanski si nastrojen. Ali makni to, ljubite, brat. Ako imaš u glavi dve ćerkice, imaš suprugu, ljubite, brat. Supruga, dobra, loša, nemoj, molim. Idealno, ali bivš. Mimas. Mimas je Mimas, brate. Mimas je željno života, Juri. Žena, slobodna žena. Tamo je provete, pizde, materne. A, pizde, materne radi, ali dobro, dobro. Ali to pusti, brate moj. To je tačno. Gledaj sebe, gledaj svoju porodicu. To je tačno, brate. Zaradio si neki novac, vratit ćeš te kredite, tamo ta korona. Vraćeno sve, ljubite, brate. I gledaj život dalje, brate. Čekamo drugi deo pa da uzmemo nešto. Pusti to, jer prošao sam kroz to isto, ali sam preplakao i Dunav i Savu zajedno. E, to šta sam ja plakao, to znam samo ja i moj krevet i moj jastuk. Veruj mi, ja to ne pokazujem ljudima, ali ako ti kažem da te skroz razumijem, onda možeš da shvatiš kroz što sam prošao. Ali moraš da ti pri mene što? Pušti ti što mene razumeš, brate. Ja sam prošao svoj, imam 49 godina, brate. Imam ćerkicu 11. Ti si mlad, jebote, ja mislim imaš 60 godina. Zove se Milana, kao tvoja Mimas. Pa dobro, lepo ime. A moja Mila, mlađa Mila, ja obrisovo na. Samo zato sam za ljubinju. Samo zato sam obrisovo. Ali moraš da se izboriš za to, moraš da se pokaješ prvenstveno. Moraš. Pa dobro im ide to kajanje, pošto mljackaju iz sene. Nema kajanja, Dušice. Ja, stvarno, nije da kajanja. To je ko što sam naletio na Dušicu u studiju. Ko, kad je ono pisano naletio na voću, je tako su i mi mljackali. Ja bih molila da mene ne uzimate u usta u tom smislu. Nego samo ono, kažem da su nastavili jedno... Ne možeš ti samo ono da kažeš. Ja ne znam da li ste vi navikli. A nisam gledao ovo, izvini. Jedna stvari koje sam dobila od, mislim, nekoliko poruka na temu... tvog neotesanog ponašanja u studiju nepoštovanja ove emisije. Vežite me. Sa mnom? Tako ne. Tako je. Okay. Izvinjam se. Izvolite, jeste li još na vezi? Pa ništa drugo, šta da kažem. Najveća greška moja u životu... Ne znam kako uopšte, evo samo moment, izvinite, molim vas. Kako će uopšte pada na pamet? Odakle ti hrabrosti, odakle ti ne znam više čega, da porediš već neki put, već drugi put ili treći put, ono što se dešavalo u studiju sa Mimom, ono što se dešavalo u zadruzi sa Mimom, ono što si uradio sa naslovom koji je bio u jednim novinama, koji je vezan... Izvini, Dušice, moj... Koji je vezan, ne govoriš preko mene, ni ti, ni ti bilo koji drugi, niko bilo ko drugi. Dobro, ajte. Koji je vezan za tvoju demonstraciju, pokušaj demonstracije onoga što se dogodilo u zadruzi i ono što su kolege iz štampanih medija na taj način napisali. Odakle smatraš i kako smatraš da možeš da porediš bilo kakav odnos, ja nisam za drugar, ja nisam neko ko je s vama u zadruzi, ja sam studijski voditelj ove emisije i emisije Zadruga. Ne znam odakle sve vreme toliko... Ja ne znam koju reč da iskoristim, zaista. Dobro, Dušice, okej, izvini, evo ja ti opet kažem. Ne radi se o tome, izvini. Uporedio sam, ne znam, palo mi na pamet. Da kažem da se prenagljuje s nekim zaključcima u tom smislu. Ne možeš se prenagljivati sa zaključcima. Pa da, nije ništa se desilo između nas, evo ja moram sad jebiga. Ne možeš porediti, Dušice Jakovljević. Ništa se nije desilo između mene i Mime malo pre i ja to poredim sa tim što se ništa nije desilo s onim naslovima tamo i to je to. Kojim brčoviće naslovima? Pa onim budalaštinama, znači ništa... Da li je moguće, da li ti to porediš Dušicu Jakovljević, novinarku i voditeljku televizije Pink? 25 godina novina. Tako je. Sa bilo kojim odnosom koji je u zadruzi i koji je tvoj odnos. Ja se izvinjam što sam poredio. Ja bih zamolila za uvažavanje ove kuće, mene kao voditelja i svih voditelja ovde koji rade ovaj posao.
Dobro, kažem, izvini, molim te. Opet sam rekao sedmi put. Dušice. To možeš mimo da se izvinjavaš. Da. On je opovrgnuo ćerkicine molbe da ne bude više sa njima i onda neće da pokuša da opovrgne ono što ti kažeš. Mislim, to je, ne znam kako ti kažem, ne želim da te uvredim. Ja ne dozvoljavam da se moje ime, da svako uzima moje ime u usta. Eto, to je tako. Tvoje ime je eminentno i uopšte ne treba da se dovodi u upit. Apsolutno. Tako je. Ok, opet evo, izvinjam se, deseti put, Dušici i svima. Ja nisam pevač koji je počeo 10 dana poslednjih da peva svaki dan i raskinuo vezu sa... Ja nisam pevač koji je počeo 10 poslednjih dana da peva, nego pevam ja već 7-8 godina. Tako je, ali... Da, eto, tako ja dobro. Puštamo prilog, izvinite, molim vas, prilog broj 2, Mima i Gruja, i vidjet ćemo kako ćemo nastaviti televiziju sa ovakvim dobrodošlom.